Izvolite. Poštovana predsednice, član 103, i mislim da ste povredili poslovnik u sva tri prethodna obraćanja pre mog. Dakle, najgrublja zloupotreba povrede poslovnika se pretvara u raspravu, jaganje, omalovažavanje ljudi koji sede ovde u ovoj sali. Dakle, ako želite red da uvedete na ovoj sednici, počnite prvo od vas. A to znači da poštujete poslovnik. Da poštujete i da ne dozvoljavate da se svaka povreda poslovnika od strane vladajućih poslovnika pretvori u repliku. Najbrutalniju u spratnju uvreda. To znači da bi sada i ja trebao ovde da govorim o onome šta mi se sve ne sviđa. Malo čas ste oduzeli reč i prekunili u pola govora nekoliko poslanika opozicije, samo zato što su rekli da u Skupštini vladajuća koalicija podnosi fantomske amandmane. A šta su to oni, nego fantomski ako se povuku sa glasanja? Okej, svako ima pravo da podnese amandmane. Poslaniče, moram da reagujem. Pokažite mi kada su amandmani povučeni iz glasanja. Satima poslaniče, po 8 do 10 sati imamo glasanje ovde na svakoj sednici parlamenta. To jednostavno nije istina. I nemojte to da govorite, to je neistina. I to vrlo gruba i tendenciozna. A prošle godine, poštovana predsednica, a prošle godine, pričamo o 2017. Hvala vam, Aleksiću, da građani Srbije tačno znaju o čemu pričate. Znači, od 2018. toga nije bilo. Odnose amandmane da bi se potrošilo vreme za raspravu. Toga nije bilo. Toga je svake sednice od prošle godine, godinu dana. I smeta vam sada što su poslanici opozicije došli u salu ovde da razgovaraju. Vi biste najradije volili sa radikalima da pričate o amandmanima. Pa došlo još neko drugo. A poslaniče. I imate obavezu prema građanima Srbije. Ali nema smisla da me... Da nas pustite da pričamo o budžetu. Pa pričajte o budžetu. Dajte mi, izvadite mi vreme koliko ima ova poslanička grupa tačno. Sad ću vam pročitati. I ovo radim samo zbog građana Srbije, zato što vi to ponavljate mantru neku danas, izmišljate da se povlače amandmani na glasanje. Želim da dođete jednom na glasanje. Nije istina. Sami ste rekli prošle godine. Mi smo u decembru 2018. godine. Lepo bi bilo, poslaniče, molim vas. Inače, 103 je upotrebljen danas jedno 20 puta i to za redom. Nema veze. To ste danas mislili. Meni nije problem da čujem i 35 do 40 puta danas. Nije problem. Ali jednostavno iznosite neistinu, amandmani se ne povlače. Da li je Nenad Konstantinović smislio kada je pisao ovaj poslovnik? Pa jest. Šta da radimo? Tu nam je tvorac poslovnika, ja ga poštujem izuzetno, jer samo to i mogu da primenjujem, ne mogu ništa drugo. Da li je on mislio da jedni mogu, a drugi ne mogu da ulaže amandmane? To će prisustovati inače sastanku mene i ambasadora koji se za to interesuju, da im objasni. Ja im objašnjavam to vrlo eksplicitno i jasno i oni se slažu sa tim da ne može to da se uredi tako. Da zabranite nekom. Ali da se povlače, to je neistina i drugi put je danas čujem. To nije istina. Dokažite, pokažite 2018. i pozivam vas na glasanje. Inače da prisustvujete glasanju i da vidite šta se glasa, a šta ne. A mi ćemo naravno, ali ja ne znam koliko puta da glasam za povredu za 103 u istom momentu. Pa i to je malo po poslovniku nemoguće, ali pa sve u redu, što se ljutite? Što se ljutite? Dakle, koliko imaju? Sad ću vam pročitati koliko imate vremena, da znaju građani Srbije. I koliko ste veštački, praveći dve poslaničke grupe sa vaše liste, sebi obezbedili. I to da znaju građani Srbije, niste samostalno izašli na izbore. Nego sa Nenadom Čankom, Liga socijaldemokrata Vojvodine, sa LDP-om i vi ste izašli sa partijom Borisa Tadića. Sad ću vam pročitati kasnije, kad su završili izbori, napravili ste poslaničku grupu i sebi obezbedili. Pokažite mi njihovo. 6.25 minuta, a Marko Đurišić 15 minuta. I to je vaše vreme koje niko ne može da vam oduzme.
Šta kažete? Hoću poslanicima koji... Nemojte da vičete na mene i nemojte da budete grubi prema meni. A znam da vam ne odgovara. Hoću. Hoću. Evo da čujemo Marka Đurišića šta ima da kaže na tu temu. Ne, ne, ne da ustanete, to vam postupa. Morate... Ne, ne možete da me vređate. Hoćete mi dozvoliti da završimo rečenicu? Da. Ne znam kako je kod vas, ali mene su roditelji vas pitali da sačekam da neko govori, pa onda ja. Rekla sam o mojim roditeljima, hvala. Jer ovo najveći domet za danas, pošto u 14 časova imate svi konferencije za štampu, pa moramo da ispunimo nečim konferencije za štampu. Ne može bez veze da se drže konferencije. Mora nešto da se desi pre konferencije. Tako. Tako. Da vičete na mene, da me vređate, da me omalovažavate i tako dalje. I da ne date da raspravljamo o predlogu zakona o budžetu. Tako. Dajte mi samo Poslovnik i samo da vidimo da li je poslanicima dozvoljeno da govore pre nego što su dobili reč. Isto po Poslovniku. Dobro. Kako sam odlučila kao predsednik parlamenta i predsedavajući u ovom delu sednice da ne delim opomene, a mogla bih, onda u skladu sa članom 112 dajem pauzu, ne bili se poslanici koji imaju višak mržnje prema predsedavajućem i netolerancije malo samo smirili da možemo da nastavimo sednicu dalje. Pa, zavisi od toga koliko vam treba da spustite tenzije. Evo, 5 minuta, ja mislim da smo odrasli ljudi i da možemo za 5 minuta da spustimo tenzije i da razmislimo o tome kakvu sliku emitujete građanima Srbije koji žele da čuju nešto i o predlogu zakona koji imamo i o amandmanima. 5 minuta, samo polako.